Izvolite, kako ste? Kako si ti? Ja sam super. Kako se osjećaš? Kao ponovo slobodno. Prvo pitanje. Iskreno. Pa lepo je, lepo je osjećaj. Moram ti reći da je jako lepo osjećaj. Ja sam zaboravila uopšte kakav je to osjećaj, ali evo ovih par dana sam imala jeste da ja tugujem, da ja to proživljam. Znate mene, ja sam jako emotivna osoba. Generalno me bole neke stvari, ali Bože moj, život ide dalje. Idemo dalje. Pa znaš šta, lepše u vezi. Iskreno ti govorim da je lepše u vezi zato što je, najlepše kad imaš nekoga ko te voli, ko te pazi, čuva i ja to dugo nisam imala i doživjela sam sada i prijalo mi je to sve. Pa, spomenula sam to, ne želim uopšte da pričam o njemu više i to je bila takva ljubav da jednostavno moralo da dođe, u stvari moralo nešto da se desi, da prosto da se razdvojimo, tako da baš mi je žao. A da li veriš da te prava ljubav, ona sudbinska, tek čeka? Da. Kakav to mora muškarac da bude? Dobar, samo dobar. Materijalne stvari. Pa nikad mi nisu bile, da su mi bile materijalne stvari bitne, znaš da bih ja našla momke koji imaju novca, ne uvek one koje me pokradu do gole kože. Tako da ja mislim sam jedna od retkih osoba koja je u životu našla zaista momke koji su sve uzeli. Tako da, naravno, ne mislim na Milana. Ne, uopšte ne, on je divan. Ne mogu dugo da izdrža Pa ne znam, neki muškarci jednostavno nisu muškarci, to je to. Znaš, ja sam shvatila da treba da probam da bi znala. Znaš, jer pre, kad je sve to počelo, u stvari, kad ste pratili to što mi se dešavalo sa muškarcima, nisam ni znala, pošto bila sam u košarci 30 godina. I onda sam samo igrala košarku, o tim odnosima sam teško znala bilo šta, ali sada je sve to bolje i bolje, lakše i osjećam se drugačije, što je najvažnije. Mada te godine iskustva i to iskustvo čini od, tvari od mene pravu ženu. Kako sada gledaš na te muško-ženske odnose, kako sada muškarci tražiš? Ne, uopšte ne tražim muškarca. Rekao sam da ću dati sebi 3 godine pauzu i onda mogu da razmišljam dalje. Neka žena nađe da pušla odnosno. Šta si ima nisi razmišljala? Dođe neka djevojka? O ko je rekao da nisam imala sreće? Mislim da jesam i da nisam. Pa znaš kako, ja verujem u ljubav, to je najvažnije. I mislim da svakoga od nas čeka srodna duša, eto tako da nazove, muškarac, koji, da li je to muškarac ili žena, potpuno nebitno, koji će nas učiniti... Ne znaš, ali ajde, možda pošto. A ko je rekao da ne zna? Ajde sad, Pa ne, nisam. Retko. Šta si me pitao? Ma ne, uopšte, ja to nisam rekla. Nemoj da mi staviš reč u usta. Pa da. Nemoj, molim te da poznatuješ ništa. Da li se i dalje snimaš za OnlyFans? Da, čekaj, ovo je glavno pitanje. OnlyFans, da. Ludilo, ludnica. Muškarci su sada poludali za mnom. Sve im dajem. Šta im to daješ? Sve, čekaj. Ajde ti pričam s tekom skoro, ajde. Nemoj. Ne, nisam čekaj. Ajde, ajde. Ne služaj ovo. Kako trenutno zaradiš od OnlyFans? Kako? Odlično. Stvarno kupila silne stanove i sve od OnlyFans? Daleko, ma nema, mislim, smešno je o tome pričati, verujem i komentarisati. Glupost, važno je da... Ma ljudi, važno je da sam ispunjena, srećna sam, mislim, jeste da mi je
taj rastanak teško pao, ali život ide dalje, kao što kažu. Da li taj OnlyFans donosi novac, sada sam i na drugoj, na fijesti sam sada, tako da sa svih strana radim. A imam i svoj brend, čekajte, i igram košarku. Tako da... A da li si postala provokativnija ako se raskide, jer znamo da mi žene nekako hoćemo da pokažemo šta je to taj muškarac izgubio. Da li si ti možda postala pa još provokativnija sa tim slikama, da bi on možda video da je možda trebao više da se potrudio? A ne. Lepo pitanje, ali ne, uopšte me to ne interesuje, on vrlo dobro zna šta je izgubio i sve će više da zna. A da li je pisao? Jeste, pisao mi, ali uopšte nema smisla nikako više da odgovaram i u stvari odgovorila sam, naravno, kratko i jasno. Ali ne znam, mislim da mu treba vremena da shvati neke stvari i da je već kasno, ali taj njegov ego je pobedio definitivno i baš mi je žao što je došlo zbog toga. Ja sam verovala da ću sa Milanom dočekam starost. Ja sam baš toliko čvrsto verovala u to da ja vama to ne mogu opisati rečima. Jednostavno, kad misliš da je neko za celi život. Da li misliš da je možda potrebno vreme, da se neke stvari možda sleknu, pa možda ponovo da obnovite romansu? Znaš šta, nikad ne reci nikad. Bitno je da on shvati šta treba da promeni. To je najbitnije u ovom trenutku. Znaš, da ja ne mogu da prihvatim neke stvari. To je tačka. Ja ne mogu da se osjećam zapostavljena. Nisam ja više pored svega što sam preživjela za to. Tako da, to je jednostavno. Na žensko-muški odnosi su jednostavni dok ih mi sami ne zakomplikujemo. Čula sam u nedelju da si plakala zbog raskida, da si to rekla. Da li te možda sin mi dobro ako plačeš i jel te možda pitao, mama, pa što plačeš opet, da li je to nekako da te uteši? Pa nije. U jednom trenutku je došao kod mene, valjda je osetio, nije me video. Pošto ne volim, naravno, da me vidi, ali me zagrlio i ponovio rečenicu koju mu ja ponavljam od kad je on progovorio, a to je: mama, mi sve možemo sami. Tako da, to me dotuklo. Da, naravno, šta će. On je danas i večeras izjavio da je večno spreman, a onda kad sam ja, pošto sam trebala da ga istuširam, drugarica ga čuva, sada trčim kući po njega, mislim, kod nje. I rekao, ja sam trebala na brzinu da ga istuširam, rekao, jesi spreman, jesi da tuširam? Kaže, večno sam spreman. Ja sam prvo bila u šoku 5 minuta, a onda je on rekao, mama, što je to večno spreman? Tako da sam se odvalila večeras od smeha, mislim, i počeo da trenira fudbal, što je mama od kad se rodio rekla, bit ćeš najbolji na svetu, najbolji na svetu. I onda je rekao, mama, ja ću biti najbolji na svetu, nemaš izbora, sine. Ne, istinski sam srećna. Pa ja i kad sam prolazila paklove u svom životu, bila sam srećna. Ja uvek kažem, osvrnem se na to da imam dve ruke, dve noge, da čujem i govorim i pričam i vidim i sve ostalo i da mi ništa ne fali. Znaš, čovek dok ima sve to, može da se diže iz pepela i da ide dalje, da ide ponovo iz početka i da radi neke stvari. Ali da se osvrnem na rođendan, ljudi, pitajte me za Borisa koga obožavam. Ja! Jao, ne sjećam se da sam... Ne, Milan je u Americi, tako da Milan nije dolazio, ali ne sjećam se da sam se s Darkom upoznala. Možda negde na nekom gostovanju, ali pamćenje me uopšte ne služi dobro.